Šta je, Maco? Šta, je se dogodilo nešto? A, dete nije stiglo. Ko je dete? Pa naš Milan, Maco. Od kad smo mi primali dete? Molim ti, idi operi sudove. Dobro. Mada ja to nikad nisam radio, a i ne priliči mi malo. Dobro, aj. Jesi li našao posao? Ma kakav posao, bre, to sve manguparija, klanovi, privatizacije. Malo su i ljubomor. Našto su ljubomor? Kako, Maco, našto, bre, o, Ostavi to i idi da tražiš posao. Ostavljaj to! Dobro, Maco. Kako ti kažeš? Hajde, brže, brže, brže. Šta je? Šta ima novo? O, komšinice. Lepo izgledate. Možda ne bi bilo loše da se mi malo oslonimo jedan na drugog, ne? Ma ostavite vi mene na miru. Ja sam vam to već 100 puta rekla, da me se okanete. Imam ja svojih problema i preko glave. A jelde, a niste vi valjda stvarno zaljubljeni ovog Krmka? Ja... Sram da vas bude. Ne, mogu da vam kažem da komšija Đura baš pati za vama. Evo, cijelo jutro ga sluša šeta po sobi kusram golub. Ne, ozbiljno, stvarno. Pa nije mu lako čovjeku bez ženske ruke. Jel? Pa ostalom, što se to vas tiče? Molim, molim, dobro. Što vas se tiče? Molim. Slobodno. Šta ćeš? Đuro, došao sam samo po moje viklere. Uzmi. A je li ima neki dete to veš da opere? Od kad si ti postala takva pralja? Tebe niko ništa nije pitao. Dobro, nećeš ni kafom da me poslužiš. Hoću. Aj, skuvaj sam. E, molim te, ostavi se ovog pića. Ama, neće meni niko u moj kući da zapovede. Si me čula? Dobro, dobro, Đuro. Slušaj samo ovu babu iza šifonjera. Ma, ko si ti, bre, u ovoj kući? Crni Đuro, kako možeš da trpiš ovo? I ko je njoj dozvolio da vršlja ovde? Ti! Ma, nisam. Molim te, idi. Idi odande odakle si došla. Đuro, zar ovo dopuštaš, Đuro? Dobro, hoću samo svoje viklere. Viklere? Jes. Hoćeš li kafu? Hoću. Kako ti kažeš? Izvini, malo je hladno. Ti znaš da ja volim hladnu kafu. Hvala. Znam, znam. Ko je ovaj odmah forman? Mi. Živeli! Živela ti majka, živela ti majka. Dođi u svoj deo stana, izvini se. I namiči šifonjer. Ma čekaj. Ma nemoj, tata, molim te. Pa ti nas razdvajaš. Vi nas razdvajate. Hoćemo! Vi ste pravi kapilani! Jeste, jeste! Ma što mi kaži? Mi mi kažemo! Šta hoći? Vi jedan drugo mi niste niko i ništa! Šta pričaš, bre? Ko? Da živa mala što navijaju, a? Ili, učenici, šta je ovo? Sram vas bilo, novo džungla.
Ko je prvi počeo? Vas dvojica, a? Jeste vas dvojica prvi počeo? Ja ću objasniti. Pošto svi znamo, njihovi roditelji su živi u stolku. Vi ćete iskreniti da ih zavadim. Eto, se neki imaju krove nosu. U tome je stvar drži razreda. To, Ceco, prvi put čujemo ovo za rodno svoje. Ceco, Svetlana, dođi vam. Pa šta sad da radim, a? A da odem ja do njihovih roditelja da ih posetim? Ili bolje da ode drug direktor, šta misliš? Pa neko bi mogao da ode. Pa da, ja ću da obavestim druga direktora. Ajde, u učionicu svi. Smesto. Kram. Ej, konjino! Konjino! Šta je? Čekao sam da Keva ode. Koliko je sat? 8. Šta da radimo na dvojice? Ne znam, sad će doći Cece, doneće nam burak i jogurt. U koga je ona stvari zanimljena? O Božicu, ali ne znam na šta misliš. Čuti, evo. Ne znaš. To ti je kao kad se volimo, znači da je ovo. Ćao, Ceco. Jeste izgladnali kućići mali? Jeste li uradili domaće zadatke? Tebe da nije. Milane, kako si? Veoma, veoma dobro. Saša, i tvoji zadaci nisu kao što su nekad bili. Ovo je za 3-. A da si ti na našem mestu, ne bih imala Cecu. Bila bi Beca, neka Beca. Pozori u tome stvari. Zašto se tvoji ćali Keva razlikuju od naših? Kad si ti njih video? I tišina dok pregledam zadatke. Dobar dan. Žuti ti pojde. Čisani? Odlično stavali. Ja sam došao u stvari zbog ove tuče što je bila sad u dvorištu. Potukli se i u nas, ja? A upoznat ćete me sa njima. Izvolite. Izvolite, dani kolega. Izvolite. Nikada nije dovoljan jedan savjet. Čak ni dva. Sedite, a vi veseli, jel? Da. Nastavite. Evo vidim. Hvala da. Vam lepo. Ja sam, kad sam izašao u dvorište, vidim jedna grupica učenika da. I uletim da, među da, njih. Da, ja vidim, kao što ja vama ovu kafu sada dajem. Ja tako želim da vam dam svoje iskustvo, bogato životno iskustvo, da prenesem na vas, mladi kolega, jer jednoga dana vi ćete sesti ovdje na ovu stolicu. Onda shvatite, da. Jer vi, zašto vi uvek crvenite kad dođete kod mene? Ja? Da, zašto? Ne. Jeste se uselili? U šta? Kako u šta? A mislite u Vešernicu? Da, Vešernica. I pa onda jedan mali kredit da se to sve sredi, tapeti, pa lustrčić, pa ima da bude kao... A? Kad bi to moglo, to bi bilo lepo, ali ja ne vedem. Mladi kolega, nikako ne smete da gubite nadu. Jer jednoga dana sve će Vešernice biti popunjene, pa i vaša. A onda kredit, pa molbica, pa znate fino. Znate šta, u vezi Mitrovića, da, ja sam izašao u dvorište. Da. I sad Mitrović, vidim tukuse. Tukuse. Ko? Mitrovići? Mitrovići su se tukli. Koji su Mitrovići? Dva brata, to su sinovi onog Kasapina. Što a, Kasapina, jel? Aha, morate da me upoznate sa njihovim roditeljima. I to što pre, molim vas, što pre. Samo znate šta tu jeste problem. Kakav problem? Jer oni žive, Mitrovići, sa svojim roditeljima i sad oni su izgleda u svađi. Ja mislim da su čak i razvedeni. Pametno. I sad u tom stanu ima jedan orman oko koga se oni glože. Da, orman. Pa šta, kolega? Pa kolega, molim vas, pa... Pogledajte mene, pa tu sam ja, dozvolite, molim vas, kolega. Držite me čvrsto i ja ću vas naučiti kako se rešavaju problemi. Hvala vam. Možete ići, da. Vi pomenuste kredit, ovo malo pre. Da, Mitrović. A kod koga? Mitrović. Da, Mitrović se tu. E, onda vas Iliću napišite. Mogu, dajte vam Mitrović, pozdravite Mitrovića. Da, slobodno ste, možete ići. Dobro, hvala. Da, pozdravite Vasiljeviću. Da, pozdravite, a Mitrovićima dajte mogu. Ne, Mitrovići su se tukli, ja njima ne... Da. Samo mi napišite, mi ćemo to sve da uredimo. Ilu Stepčić. Pozdravite Vasiljevića. Da. Hvala lepo, hvala. Doviđenja. Izvinite što sam. Ništa.
šta ćeš? Nešto sam zaboravila. Pa šta sad, Božiju mu mater? Brošu, koji si mi ti kupio? Neće ona tebe tako lako napustiti. Oće, oće. Mene svi lako napuštaju. Ne bi rekla, ne bi rekla. Ti se ne mešaj, jer ako se ja umešam, bit će svašta. Broš, jel me čuješ? Pa uzmi ga. Mraziru, jel čuješ ovo? Strašno je 100%. Ma 300%. Oni se nikad neće pomiriti. Ja to mislim. Onaj Boško se izgleda uselio zauvek. Ako izdržite mjesec dana pod mojom kontrolom, oni će se predati. Izdržat ćemo. Ja nisam siguran. Pa pokušaj, što ne bi probao? Idem da vam donesem klop. Daj ruku da ćemo izdržati. Gde ti je sin? Ne čujem te od ormana. Jel me sad čuješ? Nema nam ni jednog deteta, a ti ni prstom da mrdneš. Ajde, oblači se, idemo da tražimo decu. Jel ti to ozbiljno misliš? Najozbiljnije. Jesi ti, Ceca? Ja sam. Baš sam te očekivao. Evo je. Danao sam Andrinu, dnevnica. Primljeno, hvala, Ceca. Samo da vi u redu držite zvonce. Nemo da brineš, ti znaš da sam ja 40 godina vatrogasac bio. U to se i uzdam. Gde si ti celo jutro? Bila sam sa sjemcima. Gde? Na jednom mjestu. A na kom mjestu, ako smijem da znam? Na jednom. Kako to razgovaraš sa mnom? Pa pusti je, čoveče, bila je sa tim svojim drugovima, braćom. Pa zašto ne smijem da se zna gde se kriju ti sjemci? I šta će tebi paučine tu na glavi? A, od svilanih buba. Gajim ih, nisi znao. Mogu ti reći da sam i ja u tvojim godinama svojeručno gajio iste te svilene bube. A čime si ih hranio? Ja. Hranili smo ih zelenom salatom nigočinicom. Šta? Tata, nisu to zečevi. A čime se hrane svilene bube? Botanika kaže hrane se dudom lišćem. Pa naravno. Naravno. A šta kaže botanika, gde se kriju sijamski bliznaci, na našem tavanu? Zašto na našem kad imaju svoj? U ostalom uopšte nije važno na kom su tavanu. Vratimo se mi svilenoj bubi. Dobar dan. Izvini da, da li su nam, to jest, da li je moj sin tu? I moj. Ti da ćutiš kad ja govorim. Da. Cecu tražite? Da. Izvolite. Pa. Dobar dan. Dobar dan. I izvolite dobar sesti, dan. Izvolite sesti. Dobar dan. Zdravo, devojčice, da li je... Da li je Milan tu? I Saša. Nemam pojma gde si. Nije istina. Malo pre je rekla da je bila s njima i to na vašem tavanu. Mi nemamo tavan. Nemamo tavan. A tako. Onda pođite sa mnom, naći ćemo ih. Kako kažete vi. Nisu ovdje. Nisu. A čija su to u stvari djeca? Pa jedno je moje, a jedno je njeno.
Pa kako su onda braće? Na to pitanje je teško odgovoriti. Stvar je nemoguće odgovoriti. Cico! Jesu gore? Jesu, nikome ne reči. Pa šta jedu? Ja i nas. Daću ti ja danas i kolače za njih. Reci konačno na kom su tavanu. Ima tavana i tavana. Ali, devojčice, ti nas ne razumeš? Ne razumete vi njih. Već 3 godine stoji onaj orman između vas. Poručili su vam da se neće vratiti dok se onaj orman ne ukloni i ne spali. A ja vam neću reći gde su. Pa dobro, uklonit ćemo, spalit ćemo, jel? Nećemo ništa spaliti. Jel ti njih čuješ, tata? Zar bi ti sa njima živeo? Ceco! Doviđenja. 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 Izvolite. Javite mi se. Dete moje, vreme je da se sve razjasni. A šta sada se razjasni? Evo, sad ćemo razgovarati kao ozbiljni ljudi, kao zreli ljudi. Zašto roditelji uvek to kažu kad hoće da sprovode svoju volju? Pa dobro, Svetlana, vidiš da su stvari postale ozbiljne. Ljudi su očajni, a vi se igrate. Gde se kriju ta deca? Ne igramo se uopšte, to najmanje. Ja pokušavam upravo da ih sve vratim jedne drugima, ako sam jasna. Da, znači dečurlja su uzela u svoje ruke roditeljsko pomirenje. Shvatam bar koliko toliko jaz među generacijama. Jesam li u pravu? Nemaš pojma koliko jesi. Neću otkriti vašu zavelju, samo da se dogovorimo. Da se to što pre i što brže okonča. Brzo će se okončati, ne brini. A sada, spremaj se, volim te jedan dobar kaubojac. Nije život što i polje preći, autor? Nemam pojma. Čudno. Boris Pasternak. Dođi ovam. Ma za kog djela? Dođi da jedeš, budalo nešto. Ne mogu da jedem. To prvi put čujem. Nemam apetita. Ne mogu ni ja da jedem. Moja deca možda gladuju, a ja da jedem. Nije možda, nego sigurno. A moja? Kuda ćeš? Vidjet ćeš. Kujać! Zdravo, Cecilijan. Kako stoji stvar? Nije dobro, a nije ni loše. Je vam poslužilo zvonce, a? Šta im radimo? Ma duše im vadimo! Zdravo, mala, zdravo, mala. Davno je to bilo. Izvini, zdravo, velika. E, evo, donesam ti nešto. Šta je to? Čokolada, specijalno za tebe. Ne, hvala, ne jedem čokoladu, jer ja ne bi se. E, htio bi nešto da te pitamo. Devojčice, kumim te, reci mi šta je sa Sašom i Milanom. Ništa, porasli se po 3 sata. Ali gde su? Neko o njima brine. Ko? Rekla sam da je. Jao ti, pa sjajna si, sjajna si. Slušaj, evo, ja sam donao ovde mesa, svinjskog, dobro mesa. I daću ti novac, da se nađe. A orman? Pa ormana nema više, heli. Dođi da vidiš. Mi ćemo svi prići. E, a kad ćete doći? Ako ih budeš vratila, to ti nikada neću zaboraviti. To evo to ti, znaš. Meso, evo pare. Meso uzimam. A novac iz principa ne primio. Ovo, Ceca.
Bravo. Alo, mala, ceco, ceco. Koji su ovo? Mitrovići, roditelji Vjetnamaca. Odlično, stari, vrlo dobro. 4 minus, možeš da ideš, slobodno si. Mitrovići? Nismo. Zanimanje? Blagajnica. Kasa. Kasa. Izvolite, sa mnom. Kolega, budite ljubazni. Jedan trenutak. Izvolite, Dilija. Da vas upoznam, ovo su roditelji naših Mitrovića. Već smo se upoznali, naročito s drugom. Dobar dan. Dobro, dobro, pređimo sad preko toga. Nije to važno. Građani, kakva je dužnost vaša bila da budete otac i majka svojoj deci? A vi, šta ste vi uradili? Pali ste na ispitu. Oni su pali na ispitu jedinica do jedinice. I sad ko treba da takvoj deci zameni roditelje? Ko? Škola. Škola. Ja sam vašoj deci otac, a razredni starešina je njihova majka. Šta bi bilo da su roditelji Hajduk Stanka bili tako kao vi? On nikad ne bi postao junak i Hajduk, čovek koji je pištoljem pucao u bure baruta. Da, Sinđeviću, da, vi Sinđeviću kradite molbu. Razumljivo? Da, razumljivo? Razumljivo. Izvolite se, ovaj, izvolite izaći. Slobodni ste. Da. Na poziciju, jer se gledi. Moje rastu. Da. Uđenje. Drago mi bilo. Za kog ste? Za molbu, nisam vas razumio. Da, pa, to ćemo, pa ćemo se preko strana. Preko strana. Oko kredita. Da. Nego stamet. Zvode komšnice. Samo moraš imati na umu da sam ja došla da privremeno ostavim stvari, ali ne ovde. Pa imam ja to na umu, mače. Na što misliš? Isto na šta i ti? Ja, pa ti i ja smo ovde samohrani. Pa šta? Kada? Pa ja ću te zaštiti. Ne, pa šta ti pusti? Što? Pa pusti me, pusti. Beži, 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 beži. Ma, dođi ovamo da jedeš. Ko ti je ovaj? Sedi da jedemo. Ništa nema od ručka. A pusti ga. Naći on sebi tamo društvo. Pa dobro. Jesi li ti normalna? Pa šta mogu kad te volim? Idite svi vi u majčinu koju me volite. A šta onda da radim? Opet na promaju. A šta ću sa stvarima? Nemaš gde sa stvarima. Nemam gde ni sebe, ni stvari. Pa dobro, ostani onda do sutra. Neće ta nikad izaći. Odo ja na stepenice. Laku noć, hrabro momče.